Dolazim iz Zemuna, slikar sam, a večeras ovde sam postao jedan uži izbor slika iz ciklusa Zapisi i senke, koji su rađeni u periodu od 2011. do današnji dan. Koja tehnika je ovde korišćena? Pa tehnika, to je akril na platnu, znači samo akrilne boje i što se tiče tehnike, ništa posebno, malo minimalistički pristup i to je to. A osim ovoga, šta još radite? Kojom tehnikom se služite? Pa kombinujem razne tehnike, ali eto, vremenom okrećem se tim nekim, da ne kažem, brzim tehnikam kao što je akril, a jednostavno, zbog plošnosti, zbog nekih stvari koje meni trenutno odgovaraju, ali ovako, uglavnom se mulja sa svim svačim. Jeste, prethodna izložba je bila u staroj kapetaniji u Zemunu prošle godine. Dobar deo ovih slika je bilo pojedinačno na raznim nekim kolektivnim izložbama, tako da, onako, mislim, život kako ide, tako se i one kreću, pogotovo te starije ove koje su neke, tu je par slika koje nisu izlagane do, recimo, danas. Znači, praktično ima večeras prvi put. Ali, ništa posebno, mislim, to je sve prirodni sled stvari. Reci nam nešto i o sebi, kada ste završili akademiju. Pa akademiju sam završio 95. godine, završio sam u Novom Sadu, u klasi Milana Blanuše. Eto, godinama već radim, mislim, vreme prolazi, a to su već neke stvari koje su... Izlagao sam do sada, pa oko 30 puta na samostalnim, preko 100-130 tih grupnih izložbi, što ovde, što malo preko granice. Tako, ništa specijalno. U Palanci ste prvi put? Da, prvi put. Znači, do sad niste izlagali kod nas, kako vam se dopada prostor ovdje? Pa prostor je lepo, sasvim zadovoljavajući. Zidne pušine koje su pre svega bitne za to neko predstavljanje, pogotovo sad ove klasičnog sistema, slika na platnu je sasvim korektno i mislim, nemam zamerku nikom.